Kao i svakog utorka na velelepnom imanju u Šimunovcima će se održati još jedna žurka koja će definitivno biti uzbudljiva za gledaoce i fanove realitija, a veliki šef priprema učesnicima elite posebno iznenađenje. Naime, kako je najavljeno, ukućena će zabavljati DJ Neba, ali to nije sve. Specijalni gosti bit će popularna pevačica Selma Bajrami i Nikola Kolani, a ukućani ni ne slute šta ih očekuje. Utorak je mnogima jedan od omiljenih dana u nedelji upravo zbog žurke, gde se reality učesnici potpuno opuste i baš tada pokažu svoje pravo lice, o čemu priče odmah sutradan u radio emisiji kao i emisiji pitanja gledalaca koje se emituje svaki srede.